Крсте Петков Мисирков, икона псевдомакедонизма, истина о неговом народносном убеđењу. Статуа Мисиркова, кој е био проглашен највеќим македонцем 20. века, у Скопју. Крсте Петков Мисирков био е филолог кој е водил живот претежно у Бугарској и повремено у други местима у Источна Европи. У бившој Југословенској републици Македонија, после нjenog успостављања 1944 године, он е постал култна фигура националног пантеона. У тој земји данас се он сматра како највеќи природбеник савременог доба, кој поставио научни приступ ономе што е данас познато под именом македонског национализма у своји книзи о македонским пословима, објавljeno е 1903 година. Насловна страна книга Крстета Петковог Мисиркова о македонским пословима, Софија 1903. У овој книзи Мисирков проповеда стварање македонске нација, посебни од бугари и од срба, набрајајќи историски, етнолошки и лингвистички аргументи. Ова книга е одржање друштвени делатности и политичка агитација нjenog автора, сматру се клучним радом у формулацији takozvane македонски национални идеи, иако и njegova книга била углавном непозната njegovim savremenicima. Ali кој е био прави Мисирков, човек и замита о njemu кој се учи у БРМ? Шта е изјавljено од Мисирково народноци Словена у БРМ? Следе објавljene изјаве Крстета Петковог Мисиркова кои се углавном непозната јавности у БРМ. Против бугарског имена, као нашeg националног имена, кои смо крштени од Грка и још пред нашeg улаза за први пут у састав у бугарске државе у почетку 9. века. Ми македонци немамо ништа против, и то наше национално име за нас е немање часно, него ли за бугаре у Бугарској. Називамо ли се ми бугари или македонци, ми увек разумемо себе као посебну, едину, савршено различиту од Срба и са бугарском свешќу народност. Бугарски националниот тип у Македонија не е мање чист од тог у Бугарској. Бугарска извршила велики грех са бугарским националним делом, каде се согласила да призна ту територију за неутралну. Таа е чисто бугарска. Становништво Скопје и Скопски околина е чисто бугарско. Ми, македонски бугари, желимо да веруемо да Русија не ќе бити неправедна према нас. Кој е против велике бугарске, таа е против словенства. Зашто Срби хоче Македонију? Чега српског има у том чисто бугарском крају, кој остao такав од 6. века до данашњег дана, насупрот свих превртливости и историске судбине. Србија влада земјом и телима македонаца, душе своим у бугарској и са бугарском. У 1897 приступио сам у Петроградски универзитет и у току 5 година нашол сам се у средини бугарски студената као бугарин и члан бугарског студентског друштва. Читаоци во чланка биќе веројатно изненадени огромном противречношу кој ќе срести у njemu, по речењу со оним кои се прочитали или могу да прочитају у моји книжици о македонским пословима. За тумачените противречности доволно споменути да сам таму иступио као импровизовани политичар. Изложен изјаве јасно говори о Мисирковом бугарском народносном убеđењу. Njegov опус нуди аргумент у прилог бугарског етничког афинитета беремскog словенскog становништва. Он свакако не био псевдомакедонски националист, него декларисани бугарски патриот. Зато njegova македонистичка идеја треба бити гледана како бугарска национална идеја избачена како начин да се становништво Северна БРМ расрби. Друга важна функција Мисирковог македонизма е да обезбеди читаву област Македонија за бугарску доминација стварање македонска држава без места за несловенски Грке. О македонским пословима, далеко од тога да буде дело части, јесте јефтина пропагандна книга од сумњивог аутора.